Ja sam imao zaista veliko zadovoljstvo da mogu da pogledam šta je sve ovih dana urađeno. Zapravo ne ovih dana, nego šta je urađeno u vašem vrtiću. Sve odiše jednom predivnom atmosferom, čistoćom, pre svega, i utisak se stiče da je jako udobno ovde za boravak mališana. Očigledno da lokalna samouprava ne zaboravlja i najmlađe i da brine o predškolskim ustanovama. Šta je sve kod vas urađeno? Tako je. Sami ste u svom pitanju rekli da smo mi čitavog leta radili na uređenju prostora, interijera i eksterijera za decu. Ove godine smo imali pozamašne radove, zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave koja je za to opredelila, da uradimo prozore, potpuno saniramo stare, zamenimo, tako je, ulazna vrata sva, da prekrečimo prostorije nakon izvođenja radova. Imali smo završetak podova u radnim sobama, u dve tačnije, dve kancelarije, i ono što sam ja rekla sa zadovoljstvom, da konačno promenimo pod u sali, koji je neklizajući i prijemčiv za decu i boravak, jer mi smo i vežbaonica Visoke strukovne škole, tako da ovde studenti drže svoje ugledne aktivnosti, a vaspitači imaju mnogo veću mogućnost da sa svim rekvizitima kojima raspolažemo, a u trendu smo, imamo sve moguće rekvizite, da ih koristimo i da deca zdravo odrastaju u ovoj sredini. I to je jako važno, ne samo zbog toga, nego da se mališani ne povrede. I tekako. Takav je pod napravljen. Tako je. I pod i rekviziti svi su prema normativima koje propisuje ministarstvo. Stalno ih dopunjujemo. Lokalna samouprava nam i za to izdvaja sredstva. I evo, funkcija je takva. Znači, mi smo sve to odradili u toku leta. S obzirom da ste jako dugo u ovom poslu, da li možemo da kažemo, siguran sam da znate kako i u ostalim objektima. I generalno, kako je stanje u našim objektima gde borave najmlađi? Da vam kažem, mi imamo česte kontakte sa svojim koleginicama iz drugih gradova. Imale smo posete drugim gradovima, ali za poslednjih 8-9 godina, mislim, ovde se ulaže u sve vrtiće koje pripadaju predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj. Istina, mi se opredelimo za ono gde je akutno. To odmah rešavam. Evo i ovoga puta. Uredili smo vrtić Lane kompletno. I dvorište, sve. Prešli smo na vrtić Zmaj. U Zmaju su takođe promenjeni i ormarići, sve koleginice će vam tamo reći, a možete ih obići isto. Prozori, ulazna vrata, sve što treba. U vrtiću Crvenka Pive ste informisali da su uređeni mokri čvorovi, pre toga pozamašni radovi, uređenja dvorišta, zatim novi ormarići, isto su oni imali nove podove, a sa ciljem da deci zimi ne bude hladno, počeli smo i sa promenom prozora. To smo u Crvenka Pive isto uradili. U Nevenu sada kompletirali sve praktično. Unazad smo imali i uređenje dvorišta, vidjet ćete sve. Trenutno u Prvomajskom cvetu se uvodi grejanje. Tako da će svi vrtići odisati jednom toplinom, a imamo dece dovoljno i kao što je lokalna samouprava već rekla i mediji objavili, već je otkupljen jedan plac da više nemamo, izgradimo novi vrtić i da više nemamo listu čekanja. To je, mislim, za grad, za roditelje koji imaju decu, veoma prijatna vest da dovode i da na miru obavljaju svoj posao, da mi, vaspitači, edukovani, stručni, brinemo o njihovoj deci. Pored zdrave sredine koju stvaramo ovde za svu decu grada, ovde brinu naši stručni saradnici o zdravlju, o ishrani, a mi o godišnjem planu rada sa decom, i mislim da je to zahvaljujući našem direktoru. Naši vaspitači su prošli mnoge edukacije, edukovali se. Ovde radimo po različitim modelima, ali to ne smeta. Naprotiv, vaspitači su kreativni, pokazuju svoju kreativnost time što primenjuju ove novine u svom vaspitno-obrazovnom radu, tako da primenjujemo i NTC sistem učenja. Imali smo jednu edukaciju, ovde smo bili u prilici da upoznamo eminentnog stručnjaka Ranka Rajevića i Uroša Petrovića, koji su nam držali ovde
program edukacije, tako da su i roditelji upoznati sa tim, mnogi nam dolaze, interesuju se, borave na aktivnostima da vide šta to vaspitači rade na radionicama, igraonicama, učestvuju na našim zajedničkim aktivnostima, izletima. Sad nas očekuje Dečja nedelja u kojoj ćemo imati splet aktivnosti od sportsko-rekreativnih do literarnih druženja, raznih okupljanja, radionica, stvaralaštva, poklon drugu, igrača i tako, da više ne nabrajam, ali ovde se zaista radi. Na čelu predškolske ustanove imamo mladog direktora, ali ambicioznog i kreativnog, koji sve ono što vaspitači požele, iskažu kao stručnjaci, tako je, počev od literature i svega ostalog šta njima treba. Mi ovde u vrtiću imamo kompletno svu tehniku, gde vaspitači mogu i svoje datoteke da prave, da svoje pripreme odrade, i veliko je zadovoljstvo kada imate sve to i kada objedinite i imate dečicu da ih vaspitavate i brinete o njima.